Moja osnovna misao za danas je da je milost suština hrišćanskog života, ali da ona deluje nepošteno, nekad i skandalozno. I to je najteža karakteristika. Simon Wiesenthal je rođen 1908. godine u jednom mestu koje se zove Bučač. Nalazi se na teritoriji današnje Ukrajine. Potiče iz jevrejske porodice. Završio je osnovnu i srednju školu na poljskom jeziku, zato što je to zapadni deo Ukrajine koji je bio blizu Poljske. I onda je odlučio da studira arhitekturu. Od 1928. do 1932. godine studirao je u Pragu i vratio se nazad u Ukrajinu i postao prilično dobri arhitekt. Međutim, njegov život se menja 1941. godine. Te godine u njegovo mesto dolaze nacisti i dolaze u njegovu kuću. On je tada imao gotovo, ajde kažemo, 30 godina, možda nešto manje, odnosno više, 33. I gledao je kako na pragu ubijaju njegovu baku, uzimaju njegovu majku, stavljaju u kamion sa ostalim jevrejkama i u toku tog perioda od 41. do 45. godine ubijaju 89 njegovih rođaka. On sam kaže, nakon završetka Drugog svetskog rata, da je u njegovom mestu bilo oko 150.000 jevreja, ali da je preživalo svega 500 jevreja. Pokolj je bio toliko veliki da se on kasnije seća kako je njegova ćerka, koja je rođena nakon Drugog svetskog rata, jednom trenutku, kada se vratila iz škole, pitala svog oca, Simona, tata, svi imaju baku, deku, tetku, ujku, ujnu, zašto mi nemamo to? Međutim, trenutak koji Simonu menja život se dešava 1943. godine. On je te 1941. godine bio uzet od strane nacista, poslat je u prvi koncentracioni logor i bio je interniran u njih pet. 1943. se nalazi u trećem koncentracionom logoru koji se zvao Lamberg. U početku je on, znate šta je radio u početku, čistio one nacistička obeležja i renovirao je pruge za naciste koji su kroz Ukrajinu napadali, znači Rusi. Međutim, 43. godine je bio poslat u jednu bolnicu gde je trebalo da se stara za nacističke vojnike koji su stradali u sukobu sa Rusima. I dok je bio u jednoj prostoriji bolničkoj, prilazi mu jedna bolnička sestra, medicinska sestra, vuče ga onako za rukav i pita ga, da li ste vi Jevreji? I on odgovara i kaže, da, jer biste mogli da pođete sa mnom. I ona ga je uzela i vodila kroz te hodnike mračne i sišli su u jednu prostoriju koja se gotovo nalazila u podrumu. On se seća da je soba bila vlažna i da je strašno zaudarala na ljudsko telo koje je truljilo. Na tom stolu, u toj jednoj sobi, se nalazio nacistički vojnik po imenu Karl, bio je prekriven zavojima. On sam kaže da su jedino oči i usta bile otvorene, da može da diše i da vidi. Kada je Simon ušao u tu prostoriju, ovaj vojnik nacistički ga je uhvatio za ruku i pitao ga, jesi li ti Jevrejin? On je opet odgovorio, da. I on kaže, ovaj vojnik, ne znam koliko ću živeti, ali molim te ostani sa mnom jer želim da ti ispričam priču. I ovo je stajao, Simon je stajao pored kreveta ovog vojnika i vojnik je krenuo svoju priču. Govorio o tome kako je bio mlad, kako je bio pobožni katolik, kako je ušao u Hitlerovu omladinu, kako je tu postao vrlo popularan, da ga to ohrabrilo zbog mnogih pohvala koje je dobijao, da ga to ohrabrilo da uđe u SS trupe, da je onda postao pravi nacistički vojnik, da je poslat u Ukrajinu da se bori sa Rusima
I onda mu je pričao o jednom događaju koji se desi u mestu koje se zove Dnjepropetrovsk u Ukrajini, gde su Rusi ubili 30 njegovih prijatelja, saboraca, nemačkih vojnika. I onda je on, zajedno sa drugim nacističkim vojnicima, odlučio da se osveti Rusima tako što će ubiti 300 Jevreja. Uzeli su 300 Jevreja, ugurali ih u jednu trospratnicu kuću, veliku, zatvorili, blindirali sva vrata i zapalili kuću. I okružili kuću puškom mitraljezima u slučaju da neko hoće da pobegne ili skoči sa prozora, da takva osoba u takvom pokušaju bude na njihovom nišanu. I on kaže da je to bilo kao, znate, kao na igrici. Ovi mladi znaju kako to izgleda. Ljudi su iskakali, različiti ljudi. On se seća se jednog oca koji je prekrio oči svoga sina i skočio sa prozora. Ali nonstop je ponavljao priču jednog malog Jevrejina, dečaka koji je bio crne kose, koji je skočio pred njegovim očima i koga je on lično ubio. I prosto nije mogu to da provari, da procesuira. I nakon te priče on je ponovo uhvatio za ruku Simona. Simon je više puta, u više navrata pokušao da pobegne, da izađe iz ove prostorije, ali on ga je nekako uvek zadržavao i molio ga da ostane do kraja. I na kraju mu je rekao: molim te, ne mogu da umrem dok mi ti ne oprostiš. Simon se udaljio od njega, otišao je do prozora, gledao je tako minutima kroz taj prozor. Onda je video tu muhu koja napada telo ovog vojnika koji umire. I tako ćutke izašao iz te prostorije. Vrlo brzo je došla medicinska sestra da mu kaže da je Karl preminuo. I Simon se dugo vremena borio s pitanjem da li je trebalo da oprosti ili ne. On kaže da u tom trenutku dok je stajao u toj medicinskoj sobi, da se teret čitave rase jevrejske spustio na njegova pleća i da je osjećao da nema prava kao pojedinac da oprosti u ime čitavog jevrejskog naroda. Međutim, toga je proganjalo da je uradio sledeće. Nakon završetka Drugog svetskog rata, kada su ga Amerikanci oslobodili iz logora, znate koga je prvo potražio? Majku ovog vojnika Karla, Nemicu. Otišao je kod nje kući, želeći da sazna nešto više o ovom vojniku. I onda mu ona ispričala jednu lepu priču o svom sinu, kako je bio pobožni mladić, koga su prevarili nacisti, tako. Ali ko je duboko u sebi imao taj neki osjećaj pobožnosti i da zna da je Karl pisao pisma njoj u kojoj se ispovedao i govorio koliko mu je teško da radi to što radi. I onda kada ga ona upitala kako vi poznajete Karla, on je zastao za trenutak i odlučio da je ne kaže istinu. Slagao je. I otišao iz kuće ove žene. Ali znate šta je onda uradio? Uradio sledeće. I po tome je postao poznat. Ne samo po tome, ali ovo bilo značajno delo. Napisao je knjigu koja se zove Suncokret. Sve ovo o čemu pričam možete naći u toj knjizi. Knjiga se zove Suncokret. I u toj knjizi je ovu priču o milosti, o oproštenju, o pitanju da li da oprosti ili ne, iz te neke metafizičke, znate, stratosfere, sveo u konkretno živo istorijsko iskustvo, poslao na 32 adrese najpoznatijih mislioca toga doba, uključujući čak i jednog nacistu koji je jedini uspeo da preživi sud u Nirnbergu, i postavio pitanje šta je trebalo da uradi. To je drugi deo knjige. I zanimljivo je kada čitate kako ljudi odgovaraju na milost. I to neobični ljudi. Znate, ko je odgovor dao? Ja ću vam samo spomenuti neka imena. Abraham Heschel, verovatno ste čuli za njega. Herbert
Markuze. Za mene je on značajan mislilac, on je osnivač Frankfurtske škole, čuvene filozofske Frankfurtske škole. Gabriel Marcel, pobožni francuski filozof. Albert Speer. Ko je čuo za Alberta Speera? Albert Speer je bio jedan od petorice najznačajnijih nacista u vreme Hitlera. A bio je Hitlerov miljenik, znate zbog čega? Jer su delili istu strast. Hitler je voleo arhitekturu. Albert Speer je bio prvi arhitekta nacističke Nemačke. On je sagradio onaj veliki stadion u Nürnbergu, on je kreirao stotine govora koje je Hitler držao, jer je prvi koji uveo, na primjer, reflektore, igrao se sa svetlima kako bi pojačao emocije oni koji slušaju. On je trebalo da odgovori. Znate kako je odgovorio? Ne treba oprostiti ni jednom nacisti, uključujući i mene. Onda je tu bio Desmond Tutu, čuli ste za njega, veliki borac za društvenu pravdu. On je od retkih koji je rekao da je trebalo oprostiti. Južnoafrikanac. Većina njih je rekla, ne, nikako, ne znam, nisam siguran. I jako mali broj ljudi je rekao, da, trebalo je oprostiti. I ti koji su rekli da, su imali jako hrišćansku pozadinu. Jedan od njih je bio kardinal. Znači, očigledno je da su za oproštaj bili samo sveštenici, za koje se očekivalo da to kaže, tako? I ja ću navesti samo neke od argumenata. Zašto su ljudi smatrali da ne treba oprostiti? Naprimer, Markuze je rekao, ne može se ubijati sa smeškom, a onda kada dođe kriza da se traži oproštaj. Je li ovo tačno? Jer deluje kao pravda. Pa, deluje. Jedan od njih je rekao, oproštenje isključivo pripada povređenome. Ne možeš ti da oprostiš u ime cele nacije. Okay? Je li ovo tačno? Pa, jeste. Ako oprostiš, ti na neki način opravdavaš to što si oprostio. I to će se ponoviti, moraš da osudiš. Izjave takvog tipa. I sve su logične. Znate, ja bukvalno samo izvlačim suštinu, ali kada vi čitate ta filozofska ubeđenja, vi shvatate, to tako deluje logično. Jedna osoba je napisala vrlo zanimljivu izjavu. I to me je navelo da propovedam o ovome. Hannah Arendt, čuli ste možda za nju. Jevrejka koja je preživjela Drugi svjetski rat, poznati filozof. Ona je rekla ovako, kada razmišljam o oproštaju nepravde, ja se uvek nalazim u škripcu između pravde i milosti. I ovu propovod sam tako nazvao. U škripcu između pravde i milosti. Kada treba da se suočiš sa nepravdom i da odlučiš kako ćeš da reaguješ, pozvan si da oprostiš. Pogledajte i vaše živote. Mi se uvek nalazimo u toj nekoj borbi, u tom nekom suočavanju sa pravdom i sa milošću. I znate šta je zanimljivo? Pravda uvek deluje poštenija, logičnija, racionalnija. Milost deluje nepošteno, iracionalno, nelogično. Nekad i skandalozno. Slušajte ovaj primjer. Jeffrey Dahmer. Prošle godine je Netflix uradio seriju od 10 epizoda po istinitom događaju koji se tiče ovog čoveka. Jeffrey Dahmer je u periodu od 1978. do 1991. ubio 17 mladića. Ali to nije bilo klasično ubistvo. Ubio ih je na surov način i mislim da nije potrebno da detalje iznosim ovde. Bio je serijski ubica, zaista. Topio je ljudsko meso, kiselinom, da bi zadržao kosti. Voleo je te ljudske lobanje, pravio neki oltar na svom stolu, u kući. Bio je Hannibal. Bila tu prisutna i nekrofilija. I onda je 1991. godine uhvaćen. Kažnjen je na 16 doživotnih robija, što iznosi negde oko 1000 godina po američkom zakonu.
I kada su ga strpali u zatvor 92. godine, godinu dana je bio izolovan u jednoj tamnici, jer se policija bojila s pravom da će biti ubijen. Jer on je bio glavna vez po čitavoj Americi. Čitajte o njemu, imate puno materijala, znate koliko knjiga ima o njemu, napisano, studije napisano za njegov slučaj. I dok je bio tamo u toj tamnici, zanimljivo je da je zatražio Bibliju. Zatražio da čita Bibliju. I posle nekog vremena čitanja Biblije zatražio je da dođe sveštenik. Da razgovara sa sveštenikom. Znate šta je sada zanimljivo? Pa niko nije hteo da ode da razgovara sa ovakvim čovekom. Ali, jedan sveštenik se prijavio, sveštenik Hristove crkve, koji se zove Roy Ratcliffe. Roy Ratcliffe. I on nije znao šta ga čeka. Međutim, kada je počeo da razgovara sa ovim serijskim ubicom, on je napokon primetio jednog trezvenog čoveka koji iskreno prihvata ono što Biblija kaže, koji želi da se pokaje, koji želi da nađe način da se na neki način izvini porodicama ovih žrtava, koji u jednom trenutku kaže Roy Ratcliffe, on je inače napisao knjigu 2005. ili 2006. koja se zove Mračno putovanje, duboka milost i govori u iskustvu ovog serijskog ubice i njegovom obraćenju. Roy Ratcliffe veruje da se Dahmer istinski obratio u svojoj knjizi. Naravno, naišao je na osudu čitavog sveta zbog toga što je to tvrdio. Ali on je govorio da je Dahmer toliko shvatio svoj grijeh da je u jednom trenutku njega pitao: Svešteniče, da li je veliko zlo pred Bogom što ja uopšte živim kada sam oduzeo toliko života? I on se toliko pomirio sa tim da zaslužuje smrt, da se nikada nije opirao kada su ga tukli u zatvoru. Jednom dok se molio u kapeli, u crkvi, jedan od zatvorenika je došao i hteo da mu prereže grlo. Igrom slučaja to nije bilo toliko duboko i uspeo da preživi. Međutim, 94. godine jedan zatvorenik je uzeo dršku metle i prebio ga na smrt. I tu je Dahmer i preminuo. Nije se ni jednog trenutka branio, shvatajući da zaslužuje to. I kada je 94. godine umro, jedino ovaj sveštenik nešto pozitivno govorio o njemu. Ali čitava američka nacija je smatrala da je to skandalozno. Da li jedno čudovište kao što ovaj čovek zaslužuje milost? Znate šta su roditelji uglavnom pisali? Čitajte o tome, imate puno napisanog. Oni su pisali sledeće: prerano je umro. Trebalo je još više da bude kažnjavan zbog 17 mladića koje je ubio u toku ovih godina, 78. do 91. godine. I znate, polemika se stvorila u čitavoj američkoj naciji na pitanje da li postoji neko ko je van granice oproštenja. Da li postoji neko kome zaista ne možeš da oprostiš i ne treba da oprostiš? Jer ako oprostiš, to je skandalozno. Oprostio si čudovištu. Ako oprostiš, znate šta su govorili roditelji? Lako je tebi da oprostiš kada nisi izgubio dete koje je patilo u njegovim rukama, koje je on secirao, ubijao na najodvratniji mogući način. Lako je oprostiti. Ali ja, ako sam izgubio svoje dete, takvom čoveku se ne treba oprostiti. Vidite, milost, oproštaj, zna da bude nepoštena, skandalozna. Pravda uvek deluje nekako logičnija. Ali znate šta ću vam još reći, pre nego što krenem na onu suštinu? Kratko. Danas hoću baš kratko da istaknem ono što je suština naše hrišćanske vere. Ne treba da uzimamo primer Simona Vizentala ili primer Dahmera da bismo shvatili koliko smo nekada robovi naše pravde. I koliko nekada želimo da tu pravdu isteramo. Pogledajte vaše svakodnevne odnose. Moje svakodnevne odnose. Znate koliko puta sam u životu rekao,
Uzet ću sebe kao primjer, ali sam siguran da ćete se i vi poistovetiti s ovim što kažem. Neka ga, nek se malo prži, nek se nauči malo ponašanju, treba da razume i da shvati. Ili, ne želim odobravati njegovo neodgovorno ponašanje. Ako sada pređem preko toga, ja odobravam to što on radi. Jeste rekli to nekada u životu? Ja priznajem. Mora da se nauči da njegova dela imaju posledice. Mora. Ili, kako uopšte da mu oprostim ako njemu nije žao? Jer ima smisla da ja oproštam, a vidiš da on ništa ne menja u svom ponašanju. Ili, ja sam taj koji je povređen. On treba da učini prvi korak. On treba da priđe. Vidite, jeste primetili šta je ključ ovakvih izjava? Vidite, ovo sve deluje logično. Niko ne može da vas osudi za ovo. Je li tako? Ovo je sve tačno. Ali ključna reč svih ovakvih izjava, ovakvog ponašanja i ljudi koji žele da isteraju pravdu, jeste reciprocitet. On je uradio ovo, ja ću mu vratiti ovako, tako? Za njih je sasvim logično pravilo oko za oko, zub za zub. A ako si ti to uradio, potrebno je da uradiš ovo da bi se vratilo na jednako. I zanimljiva mi izjava koju je jednom dao Martin Luther, razmišljajući baš o ovome, koliko su ljudi skloni pravdi. On je u svojoj glavi zamislio kako je izgledao razgovor Adama i Eve 900 godina u toku njihovog života, gde su međusobno jedan drugome prebacivali. Ona bi njemu govorila, kaže Martin Luther, ali ti si uzeo jabuku, odnosno plod. A on bi nje odgovorio, ali ti si mi ga dala. I vidite, začarani krug, kada živimo u ovoj logici pravde, konstantno smo u začaranom krugu reciprociteta. Ti ovo, ja ovo. I mogu da navodim koliko god hoćete primjera. Ali znate šta me je nedavno oduševilo? Znate, nekad čitate Bibliju i čitate je, a ne primećujete određene stvari. U Bibliji sve ono što Hristos radi, govori, priča, čini, nema reciprocitet. Ne postoji reciprocitet. Sve je suprotno ovom reciprocitetu. I neću danas uzeti ni jedan biblijski tekst kao osnovu za ovo što pričam, ali ću vam navesti 10 njih. 10 primjera, ali može? Jedan po jedan. Prvi primjer koji je za mene otvorio čitavu ovu priču je primjer izgubljenog sina. Otac ima sina koji je zabludeo i hoće da ga napusti. I šta radi otac? On kaže, evo ti imanje koje ti pripada. I kada je ovaj sin spiskao sve, potrošio sve, pročerdao sve, odlučio da se vrati ocu. A kako ga otac prima? Je li ima reciprociteta? Je li mu kaže, sad je vreme da sedneš i sad ću ja tebi reći, ovo su uslovi da te primim. Ne, on trči prema njemu, grli ga i kaže, dobrodošao, i pravi najveću gozbu koja čak iritira onog pravednog brata. Vidite, znate šta sam ovde naučio? Kada si obuzet milošću, nema reciprociteta. To je prva stvar. To je to tako teško. Ja kad vama propovedam, ja sebe, znate, nije lako, zato što je to neprirodno. Ali nema reciprocitete. Biblija nas na to poziva. I ona nam kaže da si spreman da se slobodno pustiš čoveka da ide, ali da ga sa istom takvom slobodom pustiš da se tebi vrati. Koliko je ovo teško, a? Ali je suštinski važno. I reću vam kasnije zašto je važno. Samo tako crkva može promeniti svet. Moram da vam kažem. Jer ovaj svet zna da nahrani ljude bolje nego mi. Da leči ljude bolje nego mi. Da pravi kuće bolje nego mi. Ali ovaj svet ne može pružiti ono što crkva može da pruži, a to je milost. Niko ne može da pruži milost. Milost mogu da pruže samo obraćeni ljudi. A to ovaj svet traži više nego išta. To je nasušni hleb koji se treba dati.
Drugi primjer, svadba. Sjećate se one svadbe? Gdje nisu došli bogati i oni kojima ti vraćaš za ono dobro koje su ti učinili, nego koga zove na svadbu? Pa, ko je pozvan? Kljasti, hromi. Kaže, izašao se na glavne ulice, na sporedne ulice, svi vi koji ne možete da vratite i koji nemate silu reciprociteta, dobrodošli ste. To je, ljudi, milost, ona je nezaslužena. Nema oko za oko, zub za zub. Treće, vinograd. Imate gospodara od vinograda. I onda na kraju, nepravda. Oni koji su radili od jutra dobio isto kao onaj što je radio samo sad vremena. Gdje je reciprocitet? Nema ga. Ili, Hristos kaže, čuli ste da je kazano? Oko za oko, zub za zub. Ali, ako te neko udari po jednom obrazu, ti mu okreni i drugi. Deo, vidite, nije Hristos doslovno hteo da ti kaže okreni mu drugi obraz, nego pobedit ćeš ne ako vratiš istom merom. Pobedit ćeš ako uradiš nešto neočekivano, a to se zove milost, jer je milost uvek neočekivana. I dozvolite mi da vam ovde kažem, ovaj svet nikada neće promeniti isterivači pravde, već će promeniti ljudi koji neočekivanim okolnostima čine neočekivanu milost. Ili u očekivanim okolnostima čine neočekivanu milost. To je bolje rečeno. Tako se menja svet. Bar nam tako Hristos to prenosi. Imate priču o jednoj izgubljenoj ovci. Gde je logika u tome da ostaviš 99 i da odeš po onu jednu? Pa zar, znate, logika je, pa jedna ne vredi kao 99. To je neka nova matematika. Matematika milosti. Ili Hristos visi na krstu i oni ga ubijaju. Ima potpuno pravo da kaže krv na vaš i na vašu decu. Znate da je to rekao Pilat. A, u pravdi. To pravda govori. A Hristos kaže oprosti im jer ne znaju šta čine. Nema reciprociteta. Ili Hristos kaže ljubi svoje neprijatelje. Jer ako voliš samo prijatelje, to rade i pagani, je li tako? Je li to kaže Hristos? Kaže, ljubi svoje neprijatelje i onda nakon toga dodaje i kaže, budite savršeni kao što je Otac vaš nebeski savršeni, jer on šta radi? Daje svoje sunce i dobrima i zlima. Drugim rečima, Otac pokazuje kroz svaki dan kada se sunce rodi da nema reciprociteta. Nauči se to, prihvati to. Ili, ajde još ovaj primjer, ima ih puno, ali ne znam da primećujete koja je to sila. Kao da Hristos hoće da apostrofira, da poentira, da nam kaže jedna stvar je bitna u životu. Brineš se za mnogo, ali ako si ovo jedno propustio, sve si propustio. On kaže ovako, ako kreneš ka oltaru i želiš da prineseš dar, i pritom si se setio da imaš nešto na brata svojega, šta kaže Hristos? Idi prvo i izmiri se sa bratom svojim, pa dođi i prinesi žrtvu. Jel primećate šta je bitno? Nije mi drago da mi bogoslužiš ukoliko si čovek reciprociteta. Ali ako si čovek milosti, u tebi se dešava nešto što ljude podseća na mene, na Boga. U tebi se obnavlja božanski lik kada si čovek koji ne živi po pravilu reciprociteta. Zašto je ovo tako bitno za Krista? Ja ću navesti samo dva razloga, a možda vi kući napravite dužu listu. Ali danas još ova dva razloga i ovde ću završiti. Prvi razlog koji primećujemo u Svetom pismu. Jedino kada pružiš milost, jedino tako možeš da raskineš okrutni lanac nemilosti koji vlada u ovom svetu. Jedino tako možeš da ga raskineš. U protivnom, ispunit će se ono što je Gandhi rekao. Ako veruješ u princip oko za oko, ovaj svet će ubrzo postati slep.
To je Gandhi rekao. Ili jedan jevrejski rabin koji je pre odlaska u Ameriku rekao sledeće. Ako ne oprostim Hitleru pre nego što odem u Ameriku, ja ću Hitlera koji nije živ povesti sa sobom u Ameriku. Vidite, kada oprost, kada pružiš milost, ti se oslobađaš. Setite se samo primjer i raskidaš ovaj lanac, okrutan lanac, krug, začarani krug, nemilosti. Setite se samo Josifa. Josifa i njegove braće. Znate, kad mu se rodio prvi sin, on ga je nazvao Manasija. Znate šta znači Manasija? Onaj zbog koga je oprošten. I šta je poenta? On je oprostio svoj braći pre nego što su se braća pojavila. I to ti možeš da uradiš u svom srcu, bez obzira da li je ta osoba prisutna tu ili nije prisutna, i da li možeš da joj kažeš i da li želi da primi ili ne želi da primi, ti možeš da oprostiš. I Josef je to uradio. Onda kada su se pojavila braća, o, kako je ovo moglo da izgleda da je bio princip oko za oko, zub za zub, a? On sada sa pozicije moći svoje braće koje su ga onako izdala. A, vidite, ja duboko verujem da ima pravo da vlada samo čovek. Samo čovek koji ne koristi svoju moć da bi isterao pravdu, već koji se suzdržava svoje moći kako bi pokazao milost. Vidite, to je Josip bio u slučaju svoje braće. Rasturi ovaj lanac, okrutni lanac nemilosti koji vlada ovim svetom. Samo izađite iz crkve, pa čak i u crkvi. Koliko puta vidimo ovaj lanac? Nedavno sam sa mojim dobrim prijateljem i kolegom Milomirom bio u poseti jednom čoveku. Tužna priča. I znate šta je interesantno? Ovaj čovek je čovek od reči. Čovek koji voli pravdu. Izuzetno voli pravdu. Ali, on je 80 i nešto godina rob svoje pravde. Rob svoje reči. I pokvario je mnoge svoje odnose. Zbog toga što su drugi prema njemu bili nepravedni, a on je očekivao da se ta nepravda ispravi po njegovoj pravdi. I ona se nikada nije ispravila. Svi možemo da budemo u ovoj situaciji u životu. A milost, ta nezaslužena, ona kao da razbija ovo. Kao da ogoli, kao da da šansu za novi početak. Da tako kažem. Broj dva. I poslednje za danas. Znate, vrlo je jednostavno da samo milost i blagodat mogu da menjaju ljude. Ništa drugo. Ali onako istinski, dubinski. Jer Biblija kaže da nas dobrota Božija na pokajanje vodi. Vidite šta vodi na pokajanje? Na pokajanje vodi kada ti osetiš da zaslužuješ nešto, a dobijaš ono što uopšte nisi zaslužio, i to ti promeni život. Tako Bog radi sa nama. Setite se, ja se uvek vraćam na početak svog puta, zato što apostol Pavel kaže, setite se kako ste proveli prve dane sa Hristom. Setite se tih prvih dana. Znate kako su bili moji prvi dani? Čitajući Sveto pismo, suočavajući se sobom, ja sam sebe video kao najvećeg mogućeg grešnika. Nešto poput Damera, iako nisam činio to što je on radio. Ne zaslužuješ ništa u životu. A onda na jedan put se otkriva ta besplatna, nezaslužena, blagodati, milost Božja koja počinje da me dira, da mi otvara oči kroz Sveto pismo i ono što sam video u životu Isusa Hrista, ja sam se nedan po duhovno rodio. I znate šta je interesantno kada doživiš ovaj trenutak novorođenja? Ti u isto vreme osjećaš da ne zaslužeš, da si nesavršen, da si nikakav, ali da si najvredniji u očima Božjim. U isto vreme. I to te preporodi. To te podigne. Kao da svi lanci ropski nestanu i osjetiš tu duhovnu slobodu koju samo Hristos daje i kaže ti, nisi više rob, sada si sin, viči sa mnom, Ava Oče, aliluja. Samo blagodat, samo nezaslužena milost
menja iz korena duboko ljudsko srce. Braćo i sestre, dragi moji, prijatelji, znate, svet se nije menjao kada je neko smislio nešto novo. Ali svet se itekako menjao kada je neko radikalno shvatio nešto staro. Ako išta želim našoj crkvi danas, jeste da radikalno, duboko shvatimo ovo o čemu danas pričam. Da razmislimo o ovoj milosti, koja ne poznaje reciprocitet, koja oslobađa čoveka koje čini i menja svet kome se ova milost čini. I ako postoji bilo šta što mogu poželeti, to je sledeće. Ja ovoj crkvi želim milost. Je li milost nešto najbolje što sam u svom životu dobio? Amin.